Sećam vam početak radne nedelje, dragi prijatelji, gde god da ste. Mi se nalazimo ovde u studiju naše televizije, televizije Istine, u sred Beograda, preko puta sajma. Tu odmah do Ruske ulice, do Ruske, normalno do Ruske ulice, do koje bi bili, znači Američke ulice, do Ruske ulice, tu je Ruska ulica odmah blizu. Šalim se ja malo, ali se ne šalim, sa nama je u ovom trenutku gospodin doktor Miroljub Drašković, kardio... Vaskular. Što ni, kako to, ja to stalo nešto... Sve sem srca nešam. Sve sem srca. Sem srca, znači sve što nije srce, što se tiče krvnih sudova, a tu je i opšta hirurgija koja pokriva od štitne žlezde, dojki, trbuha, kila, eto. Ali kad je neko dobar čovjek, onda dira direktno u srce, bez obzira što ovde gospodin kaže. Dakle, to je nešto malo drugačija priča nego... Inače, ali o čemu se radi? Radi se o tome da ćete vi sada imati tu svoju šansu, kao i uvek, 265-0485, da se javite, da pitate... Da se konsultujete sa doktorom, ovo ne može da bude javni pregled i nikako nije niko ovde u mogućnosti tako nešto radi. Ali u svakom slučaju, ako se javite i ako možete da potražite neki savet ili neku ideju o svemu tome šta bi vam valjalo činiti u određenim situacijama, to možda može, ali dotle. Nemojte zahtevati ne znam šta sada. Ovako pričamo o nekim stvarima, pričamo pre svega o zdravlju. Nama jeste to leitmotiv zdravlje. Kako ga sačuvati, kako sačuvati ono zdravlje koje dobijemo gotovo svi po rođenju. E, onda ga neko krcka ovako, neko onako, neko uzima neke kredite pa mora da vraća. Ja to malo onako pričam o nekim šiframa, ali vi razumete o čemu ja pričam. Doktor naravno ne razume. Pazimo na to zdravlje, morali bi da to radimo i to je tema. A sada vi, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Halo! O, da li je to gospodin Bilbija? Jeste, poštovanje, poštovani, nešto sve najljepše. Jedno pitanje imam za doktora. Soda bikarbona medicinska koja se troši za čišćenje organizma ujutru sa 2 dl tople vode, jednom malom kašikicom ili pola sode bikarbona i žlicom meda koja se pije za čišćenje organizma. Ja sam zdravo i dobro, ja sam to uzeo, imam u apotekama, nije skupo. Koliko se ona smije koristiti, jako je dobra, čisti dobro organizam i oporavlja čoveka strašno. Ja sam zdrav, ali mislim, moći reći da mi doktor na to govori. I ako mogu nešto van ovoga, jednu, dvije, tri rečenice da rečem nešto. Ajde, samo da mi priznate nešto. Ovako, želim da pozdravim srpski narod i ove teške trenutke, mada nije ovo, sad je riječ o tome, ali vjerovatno će doktor nešto reći o Kosovu i ovome. Gledamo ovo i pažljivo, pratimo, pozdravimo vladu Republike Srpske, sav srpski narod u svijetu, u Srbiji i Republike Srpskoj. Podržavamo srpski narod, mi iz Republike Srpske i kažem, ako treba, evo sutra samo ocu da dobijem nekoga da ga čuva, dolazim u Beograd daleko do toga, spreman sam za sve, ali najbolje je dijalog i mirnim putom da se sve riješi. Vidite šta nam radi svijet i ovaj naš narod koji smo mi spasili, kad su bili jadni i mali, to je srpski narod kraljevine, da ne govorim, to narod dobro zna i istorija i sve spašavali. I hoću samo to da rečem, da smo svi uz Srbiju, uz narod na Kosovu i Vukiću hvala da juče nije počelo ono što niko ne očekuje. Halo. Da, nego rekao, he dobro, čuli smo to, a ovo ste se setili za sodu bikarbonu, jel da? Ma nisam se sjetio, ja znam, ja mnogo znam nešto, ja kad je došao 2 sata pričat nešto... O sodi bikarboni. Ja nešto ne znam, daleko do toga, ja sam zanatlija, sa 4 zanata... A znam ja šta, e sad ovako. ...sak i umjetnik, uradio sam neke freske, ali pustimo to, daleko do toga... Ajde ovako, od 11 sati. Tema nam je, ta tema je, od 11 sati dolazi doktor, ali drugačiji doktor, doktor Dušan Janić. Pa ćemo pričati... Postavite pitanje Janču... Pa postavite vi pitanje, zovite pa zovite. Da reći što mi se o Kosovo jedinstvu srpskog naroda. Važi, hoću. Hoću. Hvala puno na javljanju, puno pozdrava Prijedoru i tamo gde ste vi. Hvala vam puno. Sjetio se, to je naš čovjek. Dođem da ja počnem tu sodu bikarbonu da pijem nešto. Soda bikarbona alkalizuje organizam. Iako znamo da za kiseljeni organizam je plodno tlo za razvoj raznoraznih kancera. Ja to sam čitao. Topla voda. Topla, mlaka voda ujutru sa malo soda bikarbona i limunom čuda čini, kažu oni. Sad ima različitih komentara. Džumbir, limun, jabuko, svašta nešto ima. Pa onda se neko pita, što to tako kiselo, a kažete ne treba? Pa nije, kaže, menja funkciju organizmu pa alkalizuje. To je istina, doktore? Ima pomalo istina. Ozbiljno vas pitao sad. Stvarno, nema, u kiseloj sredini, ne valja kisela sredina. Nigde ne valja kiselo. Bolje je malo bazno da bude. Čak ni u turšiji.
Pa zato se valjda stavi nešto tamo da se ubije ona kiselina. Šećer. Doktore, malo smo počeli ovako neobavezno u naše druženje današnje, ali to je tako. Pa narod prepozna dobre ljude, pa onda kao veri, ajde otvorim ja dušu i srce. A očekivao je nešto i od vas da komentarište, ste čuli ste, kaže, doktor će vjerojatno malo da prokomentariše Kosovo. Neće doktor. Doktor nije za to došao, doće doktor Janjić od 11 sati, pa njega pitajte sve što vam bilo, jedan drago. Ajde sada vi, odakle vi zovete? Halo? Ja sa Čukarice zovem. I šta kažete vi sa Čukarice? Izvolite. Ja sam se javljala kad je brat Miloš bio tu. I to je bila posebna jedna tema, posebna priča, a danas imamo potpuno drugu. Trebalo je da dođem, on je rekao da dođem za taj lek kod vas. Pa da, ali nije to sad brat Miloš. 15. i 16. Ili 16. Pa da, ali kažem, nije tu. Molim? Da li je ono stavio taj lek? Pa nemojte mene da pitate, ne znam, draga gospođo. Morate da pitate nekog drugog, ja zaista ne znam. Ne znam. Pa mi je rekao da dođem tu kod vas. Ajde ovako, pitajte u našoj režiji nešto oko toga, da se ne bavimo sad javno tim pitanjima i problemima. Hvala vama što ste zvali što gledate ovu emisiju, toliko mogu da kažem. Gledam. Hvala vam puno. Stalno. Pa to mi je drago, ko što rekao. Drago mi je da pričamo. Doktor, ajmo da se mi posvetimo konkretnoj temi, da ne bi lutali malo, već malo previše lutamo. Tema će da bude pre svega proširene vene, kako se javljaju, zašto se javljaju, kome se to događa, a onda o nekim tretmanima koje su kod vas u bolnici Dašković veoma primenjivani i da čujemo u čemu je prednost nekih određenih metoda. Pa evo, baš mi je drago nešto što ste me opet pozvali u 2017. godini. Shvatio sam konačno da vi imate, neću reći misiju, ali možda se i tako može nazvati, da čitav ovaj ciklus ponavljanja, znate i sami da sam se ja mnogo bunio protiv toga ponavljanja tih popularnih tema, možda vodi nečemu što je dobro i što fali ovom narodu, to je neka zdravstvena prosvećenost, razmišljanje o tome, jer te proširene vene nisu uopšte banalan problem na zemaljskoj kugli, a sasvim sigurno i kod nas. Statistike su zaista neumoljive. Kažu da preko 50% stanovništva ove populacije ima problem sa venama. Kažu da 10 do 30% populacije na svetskom nivou se leči od proširenih vena, odnosno posljedica proširenih vena. A ono što je mene frapiralo, gledajući ranije, doduše sve manje, čitajući te statistike, sve više radeći praktično na tom problemu, da 10% ljudi na zemaljskoj kugli ima simptome hroničnih bolesti vena. A ono što je meni opet još frapantnije, svaki 100. čovjek na zemaljskoj kugli ima ranu, koja je razlog te rane da su vene. Prema tome, te statistike, kako god da su glupi, nekad stvarno znaju da je zaglupljuju, ali daju nam neke podatke da mnogo više razmišljamo o problemu nego što zaista razmišljamo, da se mnogo više posvetimo i mi kao pacijenti, kao individue, ne kao naravno svako i svi mediji, školske knjige ili već kako se to nazvati, nije bitno, ali da se u svakom čoveku usadi potreba da razmišlja i da rešava probleme svega, a ovako često proširenih vena, rekao se svaki treći, četvrti čovjek ima simptome ili se leči na neki način od proširenih vena. Naravno, i ne samo edukacija, to u smislu zdravstvenog prosvećivanja, ali i veća informisanost lekara i opšte prakse, a boga mi i hirurga, moraju malo da doprinesu da se taj problem uoči i počne da rešava. A problem je prisutan i tekako. Nešto smo na početku se dotakli nekog nasljeđivanja kroz neku šalu, ali zaista taj nasljedni faktor u bolestima vena je neverovatno bitan. Teško ovako iz prakse mogu vam reći da teško da ćerka nema problem sa proširenim venama, a mama je imala ili baka po majici. Oće nekad i po muškoj liniji da se nasljeđuje, ali po ženskoj liniji to baš. To je jedan od najčešćih razloga. Zapravo nasljeđuje se slabost zidova vena, nasljeđuje se slabost veziva, nasljeđuje se
slabost zalistaka koji su neophodni za pravilno funkcionisanje vena. Tako da, tokom života, u nekom periodu, a to su kod žena trudnoća, menopauze ili pubertet, dođe do izražaja ta slabost vezivnog tkiva, slabost vena. Pogotovo je kod žena to vezano za trudnoću, jer mehanički pritisak materice, ploda na duboke vene nogu, samo će dovesti do toga da se slabost koja je nasledila ćerka od mame ranije ispolji. Eto problema koji će ostati najčešće ne samo estetski, nego i funkcionalni problemi. Neka stanja koja su skopčana sa dugotrajnim stajanjem, kao što su fizički poslovi, pa i hirurzi, pekari i slična zanimanja, dugotrajni rad za trakom, dovode do ranijeg ispoljavanja simptoma proširenih vena. Jednostavno, stojiš, krv koja kroz vene ide ka srcu, otežano odlazi zato što nema pokreta. Mišićna pumpa nije aktivna. Kad se mišići pokreću, oni guraju krv ka srcu. Kad stojite, vi toga nemate. Još ako imate neku slabost koju ste nasledili, eto razloga za nastanak proširenih vena. Neka stanja koja su takođe skopčana sa dugim sedenjem, otežano mokrenje, otežana stolica, napinjanje, takođe mogu da isprovociraju raniji nastanak proširenih vena. Tako da sve u svemu, jedan ozbiljan problem koji nije tako mali i ono što je nešto zabrinjavajuće, taj problem se sve češće ispoljava kod mladih između 23 i 40. godine. To su generativno i radno najsposobniji ljudi, a ima problem proširene vene. Zamislite sad devojku koja već ima onu prebojenu kožu u 20. nekoj godini, nasledila je vene i već se javljaju hiperpigmentacije, već se javlja loš kvalitet kože, znači jedne već uznapredovale posljedice venskih bolesti. Treba razmišljati, tu su se granice značajno promenile u smislu kad lečiti i da li lečiti. Apsolutno treba lečiti i estetski problem i naravno i funkcionalno. Sigurno da ćemo o tome malo i kasnije pričati. Svakako, ja sam mislio da vas zamolim, prokomentarišemo kako uopšte funkcioniše kardiovaskularni sistem. Ja sam našao jednu animaciju koja može ovako malo da nas uputi. Jeste, znamo mi sve kako izgleda srce, levo, desno, ali nije loše možda da pogledamo, jer konačno taj sistem je narušen tako upravo o čemu vi pričate. Da pogledamo to, ako mogu ja da zamolim našu režiju, to je broj 2. Kardiovaskularni sistem, to je animacija. Pa će doktor malo da nam to pojasni. Evo, vidite. Srce je centralni organ koji funkcioniše tako što gura krv ka periferiji. Da, centralni organ pumpa, gura preko sistema desnog i levog srca. Naravno, desno srce pumpa u pluća gde se krv obogaćuje. A sve što je crveno, to su arterije, to srce zapravo gura krv prema periferiji. Evo, oksigenisana krv. Kad se iskoristi, ova plava krv se vraća ka srcu. Srce usisava tu krv. Stariji hirurzi, naravno od kojih sam ja učio hirurgiju, pretežno su bili opšti hirurzi, ti koji su tako komentarisali, figurativno su govorili da je arterijski sistem u stvari vodovod, a venski sistem kanalizacija. I stvarno ima malo istine kako čovek pogleda. Znači, vodovod donosi vodu. Eto, znači, arterijski sistem donosi vodu. Kad je zapušena cev, nema vode. Zato kod ovih svih problema, kada pacijent ima zapušenje arterije na nogama, jako prije noge kad vise pored kreveta, jer silom zemljine teže prolazi krv ka periferiji. A zašto prija nešto kod bolesti vena podizanje nogu? Zašto? Zato što srce ne može da usisa, sve nema dovoljnu snagu da usisa, vene su proširene i opet silom zemljine teže, pomažemo srcu, znači da otiče. Šala na stranu, ali zaista kod bolesti arterije prija hodanje, prija aktivnost, prija i kod vena, ali kod uznapred ovih venskih problema najviše prija podizanje nogu. I mirovanje. Podizanje nogu, naravno mirovanje. Za vene je od mirovanja gore stajanje, odnosno sedenje.
Znači, venama prija sve to, ali rasterećenje venskog sistema prija podizanje nogu. Najmanje prija stajanje u mestu. Doktore, da li su i šuljevi proširene vene? Jesu. Jesu. Sve je to slično. Sve je to slično, samo što tu nasleđuje se slabost opet u toj regiji. Mada je retko da pacijent ima proširene vene, a da ga nisu dotakli problemi sa hemoroidima. Dešava se, ali najčešće idu i jedno i drugo. I najčešće su isti razlaz. U kombinaciji? Da, veoma često. Veoma često. Vi vidite damu koja ima ekstremno proširene vene i jedno pitanje diskretno, da li možda neko u porodici ima problem sa hemoroidima? Pa kaže, ja doktore imam. Tako da to su veoma česta pitanja, odnosno mnogo češći odgovori nekada na i nepostavljene pitanje. Tako da, ovo je lepa animacija koja pokazuje kako... Pa ovo je lepa animacija koja pokazuje kako to funkcioniše kad je pretpostavljen zdrav organizam u pitanju. Jeste, je, znači ovo, sve sem ovog crca, sve ovo drugo nešto je vaskularno. Vaš reon. Kardiohiruški problem. Dobro, ali nekako nije odvojivo jedno od drugog, je tako? To... Pa jeste, administrativno može da se odvoji, ali funkcionalno i u životu teško. E pa fino. Dobro, srce još ima jednu drugu funkciju koja se tiče nekih emocija. Pa jeste. Tokom svih ovih milenijuma smo strašno zavisni od tog srca i ratovi su se vodili zbog takvih srčanih problema. Ženski. Šalimo se malo, ali smo, u stvari, strašno smo ozbiljni. Ovo su samo mali trikovi naši, to jest moji, da vam vežem pažnju. Da vam odam malo taj nož. I to je sada šala bila. Šala na šalinu šalu. Ali neka to ide tako. Za ovim stolom pričam uglavnom i u principu o ozbiljnim temama, ali eto na malčice opušteni način. Pa mi nemojte zbog toga zameriti. Kada se naruši to naše zdravlje, krhko zdravlje, koje u principu i na početku nikako nije krhko, ali uspevamo polako, ali sigurno da ga grickamo, ga rastrzavamo na različite dane. Mi smo majstori u tome. Da ne pričamo o svojim metodama kako se sve zdravlje može lagano, elegantno, čak i šarmantno narušavati, ali neka to bude tema za neke druge doktore, za neke psihologe, psihijatre, već vidjet ćemo ko će da bude merodovan u tom smislu. Da se vratimo sad ovome. Kretoh ja tu priču, kada već uspemo malo da narušimo zdravlje, ne kažem ga upropastimo. Onda dolazimo kod doktora i krenemo kukulele. Taj manir kukulele nije uopšte popularan, nigde. Pa niko od vas pretpostavlja, doktore, jer ne volite baš kad neko... Ali šta ćete, to ste učili, to ste se ispraksovali, tu ste, da pomažete ljudima. Kao i dođu sa tim problemima. Jeste nešto, da pacijent nikada nije kriv i čak ono što, dok sam radio u toj velikoj ustanovi Medicinske akademije, zaista je to bila masa pacijenata. Verujte, 2/3 dođe radi reda. I kad si mlad, onda se malo i buniš, odnosno podsvesno se. Podsvesno ili u duši strada srce, ono što malo čas kažemo. Buniš se što su oni došli. Ali kako postaneš stariji, kako malo dublje sagledavaš taj problem i malo, da kažem, izučiš psihu pacijenta, vidiš da njega neka muka tera. Znači, apsolutno, taj koji bez veze dođe, ima neku muku čim je došao. Ja mislim da tako treba shvatiti i medicinu. Čim on odluči da dođe kod doktora, pa to naravno da nije lako. Niti ženi i muškarcu da pregleda. Zamislite vi nekog čikicu od 70 godina koji dođe zbog vene ili 75. Zamislite ova zima, on treba da se skine. Nije njemu lako. Pa nije lako njemu, a kod vaskularnog hirurga mora da se skine. Od pupka nadole kod vaskularnog hirurga je tako. Tako da svaka takva muka, svaka takva patnja pacijenta u bilo kom smislu ga naterala da po ovoj zimi dođe. Tako da mora da se to ispoštuje i verujte, velika muka, dobro je da dođu i kad ne treba i kad treba. Bolje da dođu i da ne treba nego da ne dođu kad treba. Prema tome, veliki je to problem, velika je dijapazon tih svih tegoba i problema koji pacijenti imaju zbog bolesnih vena zaista je veliki. I kažem, nekada smo se radovali da ih što manje dođe, a sada kako ste vidjeli psihologiju pacijenata, jasno mi je da treba da dolaze i što više treba da posećuju
lekare, bilo gde. Naravno, ne treba svi da dolaze po privatnim ustanovama, treba da dolaze u odgovarajućim, adekvatnim, nadležnim ustanovama da se izjadaju, da iznese svoje tegobe. Nekad u nekoj sitnici je rešenje mnogih njegovih problema koji ga muče danima, mesecima, godinama. Lepo je videti kada pacijent ode zadovoljan i kada njegova tegoba tipa, najbanalnije da mu, to su, eto, kažem, i početne tegobe koje se javljaju kod tih pacijenta, težina u nogama, ponekad neki grč noću. Pa vi ga tačno vidite kakvu on muku ima kad mu vidite vene. Nema otoka, on mora da ima, a izražene vene, on mora da ima težinu u nogama, napetost uveče. I vi kad ženi kažete da li imate uveče napetost, hoće noga da pukne, potkornica da pukne, da, doktore, to me najviše muči. A siguran sam, rekao, i noću da imate neki grč. Jao, jeste, doktore, to mi zagorčava život. E, vi date neki lek, banalan lek, koji će ojačati zidove vena. Ili je preporučeno da nosi čarapu, adekvatnu čarapu, na adekvatan način da je nosi. Ona dođe na kontrolu za mesec, dva, tri, već kako bude. Ona živi novi život, nema grčeva. Nema najbanalniju tegobu kod sindroma. I kvalitet života joj se popravi. Kvalitet života neuporediv. Hajte sada vi, ako ste imali strpljenja. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Nešto veliki pozdrav za vas i vašeg sjajnog gosta, doktora Draškovića. Hvala. Pitanje je, da li može da bude uzročna veza upadanju u totalnu demenciju posle operacije karotida? To prosto bih želao da čujem objašnjenje, pošto mi se spotičava, da pripisuje da sam ja bio inicijator, to radi se o moje sestri, drago, izuzetno dragoj osobi. Kada je kardiovaskularni hirurg predložio operaciju karotida, ja sam se borio za tu ideju da se to sprovede. Međutim, posle operacije upalo je totalnu demenciju i sad je nepokretna, a veoma, mislim, relativno mlada osoba, 61 godina. Pa šta, osjećate neku odgovornost? Pa osjećam odgovornost zato što sam bio pristalica od te operacije. Javno sam zalagao za to. Karotid. I onda nosim sad taj teret na duši, iskreno da vam kažem. Sad ćemo da vidimo da li uopšte trebate bilo šta vi da nosite na duši. Recite mi samo odakle zovete. Zovem iz Beograda. Iz Beograda zovete. Da, da. Hoćete, doktor, da ostane gospodin... Ne, ne treba nikakav teret vi da imate. Poznata je stvar posle operacije u opštoj anesteziji. Pazite, vaša sestra čim je imala problem sa karotidama, zapušene glavne arterije ka vratu. Znači, uopšte nije činjenica za diskuziju da li su i drugi krvni sudovi problematični. Ne može biti samo karotida, da krvni sudovi na mozgu, na nogama, na srcu nisu slični. Prema tome, vi ste apsolutno pravilno savjetovali da se predupredi ono što se očekivalo da nije bila operacija, pretpostavljam, infarkt mozga. A sad što se tiče vaše konstatacije i teze da posle operacije se dešava da sestra postane dementna, siguran sam da je i pre operacije imala neke oblike zaboravnosti, senilnosti, rastrojenosti i sličnih tegoba, a u praksi kliničko je poznato da posle velikih operacija i posle naravno i operacije karotide, koliko god da je kratka traje, taj štos operacije traje 5 minuta do 10 minuta najviše, vi klemujete glavnu arteriju, znači mozak ostavljate sa te strane bez adekvatne nadoknade krvi. Znači, operacija karotide je na ozbiljna operacija, velika operacija koja se izvodi najčešće u opštoj anesteziji. I sve te operacije koje su tako velike u opštoj anesteziji na krvnim sudovima, mnogo puta se dešava da posle operacije pacijenti počnu malo da se čudno ponašaju. U žargonu mi hirurzi kažemo, ružan je izraz, ali zaista je adekvatan, kažemo anestezija ga je opičila. Ali ono što je dobro, to vremenom se popravlja. Retki su oni kod kojih ne postoji napredak u smislu vraćanja u normalno psihičko stanje, ali, nažalost, to je sastavni deo tih velikih operacija i apsolutno nemate ni jednog razloga da se brinete. Čak i banalnije operacije, kad pacijenti u nekim godinama sa izraženim problemima sa krvnim sudovima odu u anesteziju, i banalne operacije isprovociraju to neuobičajeno ponašanje pacijenta posle operacije, ali na sreću sve se to vremenom vrati.
Dragi moji prijatelju, sad se nadam da ste, malo predahnuli i nemojte, ja sam to i bez ovoga što sam čuo, kad je imali ste najbolju nameru, to je bilo, znači kad je došlo do toga da to mora se operiše, vjerojatno je moralo onda da se, to uradi, apsolutno, a onda ako je to tako urađeno, čuli ste i ovo je zaista optimistička jedna konstatacija našeg doktora koji kaže to što ste rekli, ja to mogu da ponovim, meni je to strašno simpatično. A sad ću vam reći zašto mi je simpatično. Zato što ste vi takav čovjek koji pričate potpuno otvoreno i narodski, da vas svako razume. I ako vi doktore među sobom koristite, a ne u pežurativnom smislu, to znači da ga je zdrmala, opičila, tako se kaže, šta sad, anestezija, ali to se vremenom popravlja. Najčešće se popravlja i ne treba čovjek da ima nikakvu grižu savesti. To je opet, sad se vraćamo na priču, ne znam da li ja treba da pričam, vjerovatno psiholozi ili neko. Neko treba time da se bavi. Ja pacijentima svima kažem da, bez obzira na sve, s kim razgovaraju, šta ja savjetujem, da li muž savjetuje, da li žena ili obrnuto, zavisno se kakve su pozicije, pacijent sam mora da donese odluku. Sam i potpisuje. To što potpiše nije bitno. Pacijent sam mora da donese odluku i da odluči da li će se operati, a ne da se dešave ovakve stvari, sada ovog mučenika grize savest, a pitanje... A ja vam kažem isto odavde, iz ovog studija, sedimo za ovim stolom, tu ste preko puta nas, ne bi trebalo da vas grize savest. Učinili ste najbolje što ste mogli, dali ste bratski savjet, ja mislim da je to... Apsolutno opravdano i nemojte da se sekirate zbog toga. Sada vi, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Halo? Da, slušamo vas, izvolite. Ja bih htjela da postavim pitanje doktorom. Izvolite. Slušamo vas, gospođo. Pa evo, već govore, jel mogu ja? Pa vi govorite sami, stišite televizor pa ćete čuti da to vi pričate. Da. Stišite televizor, molim vas. Evo ovako. Ja imam problem sa hladnim nogama, koje su toliko hladne i toliko zebu da je jako teško podnijeti, prosto bole. Radila sam kološ, dobar krvni sudova, sve je u redu, ali to mi je zaista veliki problem. Hladne noge najčešće imaju tri razloga. Prvo, nedostatak krvi. Znači, loša cirkulacija, što hvala Bogu kod vas nije. Drugi razlog je koštano-zglobni problem. Imate verovatno okoštavanje kolena, kukova, to se kod žena u nekim godinama ispoljava u vidu osjećaja hladnih nogu. I treći razlog je neurološki. E, vi treba da tražite, ako je Doppler uredan, ako je nalaz na krvnim sudovima uredan, treba da se javite neurologu ili reumatologu da se... odnosno fizijatru, da se pozabave tim koštano-zglobnim, odnosno neurologskim problemima. Imate sreću da krvotok nije razlog hladnih nogu, što je najčešće i najopasnije. A to kažete ima sreće, jel? Pa ima sreće, naravno. Zbog toga? Od reume, što bi narod rekao, niko nije umro. Naravno, niko se nije izlečio, samo se malo olakšavaju te gobe. Jeste tu? Da. Ste zadovoljni odgovorom? Je li imate još neko pitanje, potpitanje? Da nemam. Hvala vama puno. Gledate ovaj program redovno? Po dva puta. Evo, slušajte me dva puta. Gledam redovno i divim vam se. Ja se vama divim što ste našli svoje snage da pitate. Hvala vam puno. Hvala vama puno, samo sljedeći put i za vas i za sve malo stišite televizor da ne bi čekali ovoliko. Inače, hvala vam zaista što ste tu sa nama. Pozdrav Doboju iz Beograda i evo sad ćemo malo da se... kako leti vreme. Bože, bože, pola 11 je već. Ovo je emisija Uz jutarnju kafu. Mi zaista to i radimo ovdje vrlo, vrlo predano. Treba da se vidi ovo što piše. Ne treba, nema veze. Ima i ovako. Ovdje piše nešto grand, ali nema veze nikakve. Dakle, mogu ja i ovako da... Možemo kako god, nije reklama, zaista nije reklama. Ne, ja ne znam koji su kafu kuvali, nije ni bitno u ovom trenutku, bitno da smo mi ovdje raspoloženi, da je doktor došao, našo vrijeme da dođe, ja ne znam do koliko je noćas radio, ali vidim po načinu na kojem gleda da je Boga mi bio veoma zaposlen do kasna. Ne, rano sam ustao. Ili je rano ustao, još gore. Dakle, mislim gore. Ništa lepše od prirodnog načina buđenja, tako? Da, ne, još, ali ova vaša emisija meni
poremeti prirodno buđenje. Mi penzioneri, tako. Prirodno... Tako mi penzioneri. Doktori nikada nisu penzioneri. Pazite, to neka administrativna fora, tamo postoji nešto 60-65 godina, idi mi dođe. Međutim, zamislite doktora Draškovića kojom sad neko kaže, sad ti više ne možeš da radiš. Što? Zato što ne možeš. A što ne mogu da radim? Ceo život sam se praksovao, učio, usavršavao. Sada znam što znam. Sad mogu da prenesem znanje i na mlađe svoje kolege. Ali nešto, ja moram da objasnim. I zašto sada ta... Niko meni zabranio da radim. Ja sam svojevoljno otišao u penziju. Pa jeste. Drugo što može sa 50... Da, ali oni kažu ne možeš više da dolaziš na posao tu i tu, nego sad neko drugi mora da... Nema veze, to je super. Pa ja imam, hvala Bogu, gde da idem. I ranije sam imao gde da idem. To je stvar lične sposobnosti, ali šta ćemo s onima koji to ne uspevaju da tako organizuju? Pa dobro nešto, nije lako godinama raditi dva radna vremena ili nekada i tri. To je tačno. Doktor, ali sada lekar... Da bi se pripremili uslovi da možete, kad odete u penziju, da imate gde da... Pa najcenjeniji doktori u svetu su oni koji ovako malo su prosedima, tako ko vi. A i nemaju kosa. Ne, nisam to rekao. To je tačno nešto. Ali ovaj sistem je sasvim drugačiji kod nas i ja pozdravljam taj sistem. Hvala, super, sistem je meni mnogo olakšao život. Ja moram reći. Ne kažem ja ništa protiv sistema, nego samo kažem kako to nije pravedno, a to je tako nekako jeste. I ja mislim da bi lekari, doktori morali da se izuzmu tako, od tih priča, da se tu uvede neki dodatni amandman na sve te odluke koje kažu doktor radi onoliko dugo dokle god može. Ja nešto sad imam 55, 56 godina, ja ću još 10 godina da radim, pa ću onda da razmišljam o penziji. E tako. Može i tako. Može tako. O pravoj penziji. O pravoj penziji. Da. Ajte vi sada, ako ste tu. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav doktoru, pozdrav vam nešto. Hvala. Gledala svaki dan, odlični ste i nemojte da mi se nervirate. No ne nerviram, sam ja. Nikako, nikako, kaže doktor, srce treba čuvati. Tako je. Slušajte me sad ovako. Doktore, ja imam 66 godina, imam problema sa holesterolom, pijem lekiće, imam problema s pritiskom, pijem lekiće. Imam problema sa šećerom, pijem lekiće, imam problema u stvari sa grčevima povremeno i bol u mišićima, tu su negde stomačni i dole lumbalni. Ja uzimam pantenol tablete, to mi je doktorka ginekolog pre 45 godina preporučila, ja to uzimam i to meni pomaže. Jel vas boli grlo? Ne. Ja vam pričam o grčevima. Pantenol tablete, da ne verujete. To za grlo? Da, za grlo, a meni pomaže. Drugo, imam malo problema, verovatno sa varenjem, jer imam česte glavobolje. U stvari imam kamen u žuči, žuč me ne boli, ne mogu da ga operišem, mrzi me, ne volim, neću, ne znam kako da objasnim. I uzimam Coca-Colu Zero. Po pola čaše, posle jela. Nemam glavobolju, varenje je dosta dobro. Da li je to sve pametno, doktore? Pa čim to radite i prije vam, to je pametno. A vi ste iz one grupe, ako nema leka, ima utehe. A što se tiče žučne kese, nađite načina da ipak smognete da operišete žučnu kesu. Žučna kesa, pošto je i to moje oblasti, to na VMA ja sam zaista puno toga radio, Laparoskopski, da, endoskopski. Ne verujem, 66 godina imam, neće da mi rade laparoskopski. Ko kaže da neće? Jel imate vi rezove u trbuhu? Jeste imali ranije neke operacije? Ne, ma ja nemam nikakve probleme, ja nemam bolove, ništa. Pa to hoću da vam kažem. Žučna kesa je najpodmukliji organ koji postoji. Vi nemate te goba, pijete te vaše Coca-Cola, sajbe, šećera i sve to, ali jednog trenutka nikad se ne zna kad će taj kamen da se zaglavi na izlazu iz žučne kese. Pa veliki je, doktore, izvinite, 2,5 cm. Pa dobro, ima i većih, mi imamo i po 5 cm, 6, pa moramo da ih drobimo da bi izvukli kroz pupak. Ali upala žučne kese može lako da se prenese na gušteraču, e ta ćete morati, što bi neka naša brata rekla, u hitnoći da operišete to, a to već ne može, najčešće ne može da se radi endoskopski, laparoskopski ili što bi narod rekao laserski, nego klasični. I tad je, verujte, glava u torbi. Prema tome, pametnije vam je da razmišljate i da nađete načina na vreme. Da smislite neku novu caku, neku novu Coca-Colu, nešto što će vas odvesti
ka doktoru koji se bavi tim da vam reši taj problem. Verujte, to je nešto što vas dosta ugrožava. A da vas pitam nešto. Znači, žuč potpomaže varenju, to je s masnoćama. Ako ja izvadim žuč, a imam problema sa holesterolom, znači to će biti još veći problem. Ne, niste u pravu. Žučna kesica je rezervoar žuči. Da. Jetra stalno luči žuči i odlazi u 12-palačno crevo. Ono što je višak, skloni se za ne daj Bože. Žučna kesica je trezor žuči. Otprilike kao naša narodna banka nešto, čuva lovu. Kad zatreba, da. E, kad se osrani žučna kesa, sve što se izluči žuči ide u 12-palačnom crevu i na početku posle operacije postoje mala izmena u varenju hrane, ali kasnije priroda sve to udesi i nikakav problem nije. Prema tome, ništa ne gubite sa ostranjivanjem bolesne žučne kese. Hvala vam puno, doktore. Prijatno, sve najbolje. Meni je, doktore, ovo intervju sad koji ste obavili sa ovom pacijentkinjom, dakle, fantastično. Stvarno nešto. Pa na, obostrano. Dobro, mislim da treba pomoći. Pa kako da ne, ali ona je fenomenalna, ona je meni genijalno ovo spričala. Sve od psiha, verite, ona je fantastična. Pantenol leči ovo, fantastično i treba čovjek da se vezuje za to. Jedna koja je možda mogao da pomogne i C vitamin ili aspirin, u tom smislu. Pa nema veze, nešto čovjek mora da nađe u šta veruje, valjda je tako i u životu. Kad nešto... Čekajte, jel ti sam u pravu? Pantenol služi za upalu grla. Pa naravno. Kao kada napravite neku veliku operaciju koja dobro prođe. Ali češće je kada radite neku veliku operaciju i ne prođe dobro. Verujte, mnogo godina treba da prođe da ja obučem tu košulju koju sam tog dana nosio. Jel da? Da, ili nešto, da se obučem isto. Mora da prođe neki period da to zaboraviš. E, to je Pantenol. To je Coca-Cola. Fantastično. Pa placebo efekt. Fantastično. Ja vam kažem, kada pacijentima ne bi ukinuli neku terapiju, ajde da ne vređam jednu struku, kardiološkim, dali dva puta po jednu tabletu ili tri puta po jednu tabletu i da im date dva puta po jednu bilo kako, neki vitamin. Bilo što. Ili tri puta po jednu, polovina njih ne bi nikakvu razliku primenila. Možda, čak i više od polovina. Ne bi primetila razliku da postoji. E, ali oni koji nadrljaju i zapostave svoje zdravlje, pa onda dođu i kažu, doktore, šta ću sad, a vi vidite da su proširene vene ili već kakve god u pitanju, onda ćemo da je. Sada da priđemo malo na nešto što sam se potrudio da nađem, sad ćemo da imamo da sam baš našao kako treba. Ja bih molio da pre svega, ajde prvo da nas uvedete tu priču, pa ćemo onda da pogledamo. Lečenje, za mene to bilo isto fascinantno prvi put kada sam čuo, lečenje proširenih vena vodenom parom. Ali pre nego što krenemo da to pričamo, a imat ćemo za to neki 15-ak minuta, možda je dovoljno, možda nije, ali ćemo svakako da se družimo, ja dočekam da nastavimo priču. Dakle, sada vi. Prvo vi, pa onda mi, i to tako ide kada je ovaj serijal uvek. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Jadranka iz Beograda. Moje poštovanje vama i vašem gostu. Drago mi je da imate takvog gosta. Retki lekar koji, verujem, i da radi u državnoj ustanovi, kao što je rekao da je radio na VMA, zadovoljstvo doći jednom takvom lekaru, jer to su lekari koji su imali od koga da uče i da steknu znanje, da imaju znanje za razliku od ovih, opet dužnim poštovanjem, lekarima kod kojih idemo. Elem, moje pitanje za doktora. Posle polomljene metatarzalne kosti na desnoj nozi, za koju su mi rekli da nije polomljena, nego da je uganula, međutim ja sam sa tom nogom išla par meseci, da bi završila na kraju kod doktorke koja je rekla pa vi imate nogu polomljenu na dva mesta. Nije mogao gips, to je tako zaraslo. Ja sam se čuvala, posle dve godine iz čista mira sam pala, da bi završila posle 12 minuta kliničke smrti, da bi završila u gradskoj bolnici. Pa su, imam trombofiliju, nemam trombofiliju, ne znam kako su došli, urođena navodno trombofilija. E sada, ja pijem na farinu sam, trombofilija je bila u plućima. Taj farin doziram, na 7 dana vadim krv.
Da bi mi druga doktorka rekla, ne, vi nemate trombofiliju, morate da idete na neko snimanje gde se vide krvni sudovi, da li do kraja života treba da pijem taj farin ili ne. Moje pitanje je, posle toga što mi se izdešavalo, ja imam jako velike grčeve u nogama, ne samo u listovima, nego u celim nogama, pa me interesuje da li to ima veze sa tom trombofilijom koja je pronađena, ustanovljena. Svi ostali lekari se čude kako vam je ustanovljena, mora da se ustanovi odakle je krenula. Međutim, to meni nije ustanovljeno. Pa uopšte, šta bi doktor rekao, šta bi odgovorio na sve ovo što sam rekao? Ma to trombofilija ili tromboembolija pluća? Tromboembolija pluća. Eto, to je nešto drugo. Nemojte prekidati vezu zbog mene, ja imam jedno dodatno pitanje. Okej. Budite sa nama. Ako ste imali tromboemboliju pluća i ako je dokazana, terapija je stvarno dugovečno, odnosno nekada i doživotno, ali to pulmolog treba da koordiniše vašu terapiju s jedne strane, a s druge strane postoje zaista neka snimanja od scintigrafije pluća do pulmoangiografije koja može da pokaže da li je tačno ili nije tačno. Postoji mnogo puta i ta dilema i ja moram priznati da se neki lekari mnogo lako odlučuju za davanje farina. Farin ili Sintrom, Sinkum, svi ti lekovi za razrađivanje krvi, antikoagulanti su ozbiljni lekovi. Nekad se pitam, ja koji čitavog života baratam s tim, odnosno lečemo te tromboze na vaskularnoj hirurgiji, razmišljaš da li da daš i da li postoji alternativa. A ja sve češće vidim da lekari opšte prakse uključuju Sintrom. I ko vam je uključio? Pa bila upala površnih vena i lekar je dao Sintrom ili Sinkum ili Farin. Svaka čast hrabro, ne znam koje su to škole, ali vama ostaje da se to proveri, da se napravi ta pulmoangiografija, to je jedno konformno snimanje na ovim novim skenerima i da se raščisti dilema da li ili nemate plućnu tromboemboliju. Plućna tromboembolija je ozbiljna bolest, nekada i fatalna, ali eto što kaže i da jeste bila, vi ste imali sreću s pomoć lekova i prirode, vi ste to pretekli. Da, samo pitam nešto sada. Kažite. Otkud vi znate da ste imali kliničku smrt? A znate šta, ja sam došla u besvesnom stanju, rekli su mi kada sam došla u bolnicu, ja kad sam došla sebi i pošto nisam znala gde sam jer nisam bila svesna ničega što se dešavalo oko mene, pozvala sam sestru, a ona je rekla, ja opazi, ova se digla i iz mrtvih, da bi mi rekli da sam 12 minuta bila totalno besvesna, ja se ničega ne sećam, ja imam i rupu tih 12 minuta šta se dešavalo. Da, ako ste imali plućnu emboliju, to se uklapa te trenutne mozak ostaje. Ništa, draga gospođo, ono što bih ja sada volao samo da pričam. Doktora, ja sam radila scintigrafiju i nađeni su mali embolusi na levom i desnom plućnom krilu. Međutim, kad sam otišla na klinički centar, rekli su mi da postoji nešto, neki magnetna rezonanca koja je finija, koja može da snime se ti krvni putevi, tako valjda se kaže, da se vidi da li je tromboembolija, jer doktorka kaže da je to negde nastalo sasvim drugačije, da se tromboembolija... Damo šansu još nekome da priča. Hvala vama puno na ome što ste rekli. Imali smo dosta dobru minutažu za sve ovo, ali svakako da je ovo korisno i za neke druge pacijente, potencijalne, tako da nije loša ova priča. Mene je ovo posebno, možda ćemo posvetiti neku emisiju samo tome, takvim nekim iskustvima. Mnogo se, povremeno se mnogo špekuliše ili spekuliše sa tim kliničkim smrtima i takvim nekim doživljajima u tom smislu. Na ivici otišao pa se vratio pa svašta doživio ili nije doživio. A to je posebna tema i o tome bih strašno volio da pričam. Pa se setite da se javite tada da nam kažete da ste nešto i šta ste doživjeli u tom smislu. No dobro, imamo, ajde ovako, ja bih volio da vidimo taj aparat kako to funkcioniše kod doktora Draškovića također, lečenje vodenom parom, ali ajde ako možete, gde god da ste, odakle god da zovete kratko da to kažete što imate,
Slušamo vas, izvolite. Halo, dobar dan. Htjela bih da pozdravim vas i da pozdravim doktora Draškovića, s obzirom da smo jedno vreme i radili zajedno na Vojno-medicinskoj akademiji. Ja bih se nadovezala na gospođu koja je zvala pre mene. Ja sam 58. godište. 2012. sam imala tromboemboliju pluća, pa sam sad 2016. imala tromboemboliju pluća i ležala sam na bežanijskoj kosi. Pijem farin, doktorka kardiolog mi je uključila terapiju sa farinom. E sad mene interesuje, povezano s obzirom da imam i jako proširene vene, estetski vrlo ružne. Ja nekako po tim venama mogu da prepoznam da li mi je nivo INR-a dobar ili nije. Pa vas sad pitam, s obzirom da ću piti farin dok sam živa, jer je ta tromboembolija dokazana scintigrafijom, da li postoji neki drugi lek koji bi mogao da se uključi osim farina, jer sam čula za taj farin da je vrlo opasan lek i da u principu negde više i šteti organizmu nego što pomaže. Ja vam se najlepše zahvaljujem, jedan veliki pozdrav i hvala. Pa morate vi imati neku zaštitu, kako god da se zove, to su recidivantne embolije pluća, morate nešto uzimati. Ima tu novih lekova, predaksa i sličnih, gde se ne mora određivati INR, ali vi svakako morate biti zaštićeni i mislim da u vašem slučaju farin više koristi nego što šteti. Prema tome morate se voditi tom floskulom da vama je farin neophodan, odnosno lekovi iz te grupe, a sve vi u životu možete da uradite i da operišete vene pod farinom, ukine se kratkotrajno, tako da ničim ne treba da budete hendikepirani u životu zbog farina. Broj 3, draga režija, gledamo prilog broj 3. Ostavite mikrofon doktoru Draškoviću da malo vidimo šta gledamo. Evo. A jeste, to je aparat zvan SVS procedura. Ovo je lečenje, generator vodene pare. Da, ono je mašina koja pravi vodenu paru. Kolega Nikolini. To je dobro, samo gledamo, se baš ovako radi, jel? Pa baš tako, evo ovako. Svaki dan to radim. E, vidite, ovo je kestica, tu je voda. Tu ima oko 100 ml vode, možete 50 operacija napraviti sa 100 ml vode. Evo, sad proba se aparat, kako to radi. To je vrela voda na aparat. Jeste, to se mora da se izbaždari aparat na početku operacije. Evo daje se, vidite, nacrtane vene. Sad duš toga, mada me čudi da ovaj ručno daje anesteziju. Postoje mašine, pumpe koje... E, ovo je već priključeno na mali kateter za perforantne vene. Vidite to. Ovo plavo, to je... Sad ćemo probati, vidite taj flash. To je pod velikim pritiskom. I na 120 stepeni je zagrejana ova vodena para. Kakva je njena funkcija? Šta ona radi u venama? Napravio pekotinu. Napravio pekotinu i praktično ta vena se skvrči. Kad napravite opekotinu, evo vidite, gurno je kateter, uboje venu, gurno se taj kateter pod kontrolom Doplera. Mora da bude sad situacija gde on pokazuje da je, nije pokazano gde se nalazi taj kateter i vi sve pod kontrolom Doplera prvo odmerite, napravite gde i onda... Ali smo ispak stekli neku sliku. Jeste. Lepa je animacija u smislu da pokazuje šta se radi. Ovaj kateter, vidite kako je tanak. To je velika prednost vodene pare. To nije igla, to je kateter. Kateter, to je kateter od prilike milimetar, 1,2 milimetra. To je kateter koji na vrhu ima jedan metalni deo i ima neke rupice, videli ste one kako izlaze. I verovali ne, ta vodena para na tom vrhu je 120 stepeni. I ono što je sada u prostoru, on je pokazao kako, ali kada je u veni, kada je u jednom uskom prostoru, znate li šta znači 120 stepeni i visoki pritisak? To je strašno visok pritisak, tako da ta energija se ravnomerno prenosi na zid veni. To je jedna velika prednost vodene pare. To što se u svetu smatra i daje se kao pod jedan, to je ekološka terapija, zelena terapija, jeste, uvijek je voda prirodni ambijent. Međutim, ne treba to baš lepo verovati. Po meni, voda je ovde bitna i ta ekologija pod navodnicima je bitna jer je voda najbolji prenosnik toplote. Vi energiju, tako moćnu, visoku energiju, na tom vrhu prenosite na venu, voda kroz vodu
na krvni sud. Prema tome, najbolja je difuzija tople. Vi ste praktično u vodenoj sredini sa vrelom vodom. Difuzija je najbolja. To je velika prednost vodene pare svih ovih operacija, jer sve te operacije bez reza su slične. Pravi se visoka temperatura na vrhu tog katetera, pravi se opekotina, ta vena posle se skvrči, zapuši i ona nestane. S jedne strane, s druge strane, ono što moram da naglasim kod vodene pare je da ta difuzija energije, visoke, moćne energije na zid vena, baš zbog toga imamo sistem voda-voda, prenosi se ravnomerno, što je neverovatno bitno. S jedne strane, s druge strane, nikada taj višak energije se ne prenese preko vene, nego ostaje u veni, za razliku, na primjer, od lasera, gde je posebno opasno da ta energija probije zid vene, napravi opekotine. I ono što moram još jednom da kažem, videli ste kako je tanak kateter, mali, može da uđe i u perifernu venu. Mogu li da zamolim režiju još jednom da pogledamo ovo što su malo čas pogledali, broj 3, zato što kratko traje, a doktor upravo priča to, objašnjava da još jednom pogledamo, sad još pažljivije, kako izgleda procedura, vidjet ćete taj aparat. To se primenjuje u bolnici Drašković, ovde u Beogradu, Braničevska 13. Ovo je jedan generator koji pravi, a ovo je taj spoj sa aparatom i to prenosi na kateter. Vidite, sestra povezuje to. Je to ambulantno, doktore? Sve je ambulantno. Pacijent odlazi kući odmah posle operacije. Zaista je trauma mala. Jer mi to radimo u tumescens lokalne anestezije. Evo, vidimo to. Sestra proba sve to. Vidite, to je ogroman pritisak. Možete misliti na veni koja kad date anesteziju, koja se skvrči i bude tik uz kateter, koji je jako tanak, kako ovaj visoki pritisak se ravnomerno, jer ta energija i energija koja se pod visokim pritiskom prenosi, to je jako blagodetno. Sad ćemo vidjeti kako bočno izlazi isto. Jeste. Evo. Ovo su kateteri za perforantne vene, kratki kateteri. Evo, pogledajte. Pogledajte. To je jako visok pritisak i očigledno da ovaj hirurg ima otporne prste na visoku temperaturu, jako toplo. Ja, na primjer, to ne mogu da držim. Ne, jel? Ne, pa toplo je, vrelo. Vrelo? Pa vrelo, neš. Kao kad kuvaš kafu, pa evo ga, to je sad već ušao u... Evo, najobičnijom, vidite, najobičnijom braunilicom vi možete da uđete u perifernu venu. E, to je velika razlika. I uđete kateterom i napravite i periferne vene možete vodenom parom da rešite. Od kada se primenjuje ovaj tretman? Pitan zbog toga što... 10 godina se to primenjuje u svetu, a mi to primenjujemo 2011. Znači, u stvari nepunih 10 godina, jedno 8 godina, 9. Mi smo posle 2 godine od pojavljivanja vodene pare u Francuskoj, tvorci su Francuzi. Ovoga. Da, i boga mi, kad smo mi krenuli da radimo vodenu paru, samo je Nemačka, Francuska i mislim neke klinike u Austriji radile. Francuzi pre 2 godine su se oduševili kad su čuli. Nisu ni znali mi da radimo to. Da radite, je? Očigledno da taj dobavljač tih aparata malo je šarao, čim centrala nije znala. Pitao sam, doktore, to su srpska posla. To namerno i ne tek tako, zato što sam tražeći da ilustrujemo ovu celu priču, jedva našao ovaj snimak, a ono, laserske metode, koliko hoćeš, ima toga na internetu, a ovo čik nađete, ajde, baš mi volio da mi neko nađe. Napravit ću vam ja nešto. Moramo da napravim. To imam ja to. Zato kažem, doktore, eto mene kod vas. E, da popijemo kafu, poneću kameru i tamo kako je to moguće, napravit ćemo tako da to nikoga ne šteti. Da slikamo, da snimamo, da bi naši gledalci mogli da se na pravi način upoznaju sa ovom metodom. Pa bit će mi zadovoljstvo i mislim da treba upoznati ljude sa nečim što je raritet i u svetu. Da ne jurcam ja ovo po internetu, tako je, nego da napravimo baš tamo gde se to radi kod nas u bolnici Drašković. Hvala još jednom, doktore. Hvala još jednom. Dakle, sada dolazi od 11 sati jedan drugi doktor, doktor Janjić, a onda ćete moći da pitate sva ta politička pitanja šta se to nama događa u ovom trenutku, a nama se stalno nešto događa u ovom trenutku i u svakom trenutku. Idu vesti.